Možeš ti ovo. Par. Za čas bi došao Lexon po mene, onda idemo se k tebi jebat. Dosta je tako loša. Onda idemo gdje, onda idemo pitaš. Kukurec pa Lexon. Došao tam. Pa kao te pri mene. Pa jebali bi me. To je zaka je vetak rano. Niti mi mama nije doma. Znam. Pa nije Osipa nije doma. Znam, pa zato te idemo jebati, kad ne boš nikad ne kužiti. Pa ako mislite dojte, dojte posle, nije tako. Ne, silova debnute. Jebade bolje, nismo ruđak ne jeli. Nemaš izbora, vada. Naravno, vidite silovane, napravo znači evo. Kao, češ ti pokažem? Ne. What the fuck? Čekaj se ti sada zoveš Vladimir? Jer sam bilo balance champ. A v real life-u baš nisi balance. Ti znaš kaj je mujcek? Tvoja mama. To si ti ovo, mjau, mjau! Dobio sam anime skin za... Yo! Bom, bom, ej. Mi sam narušio lejke. Na, tejti ven, onaj... Ja sam jučer, kak smo igrali SCP. Ne, bom ti rekao dok me mama. E, to se snimao. Je. Pa kablem bebo, rekao, ne idem jer mi čipao. Kako ti sam, ne bolje me jučer... A ti buš sam došao. Ti dojdem, a ti... Ne. Nooo. Pampan leke iš. Oto ja. Vjerojatno Amy in. Zaki tako zgleda. Ne znam, promijenili su ga. Čekaj, nema neće sestri onda. Kaj? Da, ovo te ti leke došao. Daš ti došao. Nekon, para nekon da me pozabiti. Sala, to je to. Cupcake. Ovaj, Leki Junior. Blanky. Reći Lekiju da je mama rekla da morate došli dok ona dojde. Morate došli. Morate došli. Leki! Mario lesKOVAR! Oj sim! Veli Matija da budemo mogli dojti tam dok mu njegova mama dojde. A da. Ka znam. Za kakvu vuru dvije vure ne znam. Za vuru dvije. Da moja sad kuckama iti. Za vuru tri. Onda... Ne znam. Onda ne došao. Istina. Istina. Lololo. Onda boš ti išao bez mene. Zaka. Pa, jer ne vrem dojti tam. Zato se Matija plaće jer ne lupa nikam bez mama i... Pa ne plaćem se ja, jebati bog materi, tretirano. Kaj je? Ha? Kaj je viš? On je tapi. Ha? Tapi je. Je, pa znam. Pa Lorina mi je to rekla. Matija, bomo se i ja i Niko plakali, rećemo. Lorina mi je to rekla! Ja sam isto što imam mamu sunu, daj, daj. Ne biti retardirani, jeva ti bog Isus moj. Ivo.